Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, a mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak nastojimo da razgovaramo o idejama i da razmenjujemo različite životne i akademske mudrosti sa mojim dragim gostima. Moj današnji gost je glumac Miloš Timotijević, sa kojim sam požela da razgovaramo o ljudskim karakterima iz njegovog ugla, iz ugla jednog umetnika koji ljude posmatra, koji posmatra naše možda najsitnije pokrete i na taj način nastoji da nas razume. Pa se baš radujem ovom razgovoru, mogu vam reći. Miloše, dobro mi je došao. Bolje te našao. Kako ti je ovog leta? Pa vruće kao svima. Koji svima? Pa koji svima, da. Ali trudim se ono da radim, da završavam stvari, da ne mislim toliko na vrućinu. Nekad ne možeš. Najgore u stvari u kolima. Tad je u stvari najgore. Pošto ti ne voziš, ali ne od tih problema, da. Da, nemaš tih problema, ali to strašno je. Jezivo je u kolima i to je najgori deo u stvari dana kad moraš da prelaziš veliki broj kilometara po gradu. Da, naročito po gradu gde su i gužve, onda i to na raspoloženje ljudi. I zastoji, ljudi, pa da, zatvore ulicu da bi prošla neka delegacija, pa su ljudi nervozni. Dobro, ali ti kao neko ko posmatra ljude i ko voli da primećuje promjene u ljudskom raspoloženju ili tako nešto, ti bi trebalo da budeš zahvalan na ovakvom stanju u saobraćaju, jer je to jedna riznica inspiracije za nekoga kao što si. Bilo bi da kad bi ja mogao da prođem i da pogledam svakog vozača kako reaguje na situaciju ovako, samo čuješ sirene i onako ulaze svi u jedan stereotip, a nikad ne znaš da li ta sirena ide i zato što je puka nervoza ili je zato što neko stvarno negde žuri ili je neko bolestan pa mora da stigne negde na vreme. Uvek postoje različite. Mislim, tražim opravdanja za sve te ljude, za tu nervozu. Uvek tražim opravdanja, ali nekad ja sam čovek, ne mogu da nađem uvek opravdanje za sve. Dobro, da, sada i šalu na stranu, to je jako dobar pristup. Ovdje je gostao i tvoj kolega Tika Stanić, koji je rekao tu fantastičnu glumačku lekciju, to da je partner uvek u pravu. I kada bismo mogli od glumaca da naučimo taj pristup, makar od dobrih glumaca, da pokušamo da razumemo poziciju te druge osobe, da razumemo da ta druga osoba koja nam se obraća ili koja možda viče na nas, to radi zato što misli da je u pravu, a ne zato što ima nešto konkretno posebno samo protiv nas, da bi svijet bio mnogo, mnogo bolje. Sada mene zanima da li je to kod vas profesionalna deformacija i kako se to kod tebe gradilo, jer to u suštini neka jako dobra osobina koja podrazumeva i toleranciju i razumevanje i utiče na mnoge druge aspekte života, ne samo na to da li si dobar glumac. Pa da, sve počinje u stvari od treniranja empatije i tolerancije. Ti moraš da bi dosta često u našem poslu dobiješ uloge koje su jako daleko od tebe, odnosno ljude koji drugačije reaguju u drugačijim životnim okolnostima od tebe i onda moraš da razumeš zašto je to tako. Moraš da ih opravdaš, moraš da veruješ u istinu, njihovu istinu. Moraš da znaš zašto su oni u određenoj situaciji na taj ili taj način to nešto rekli, uradili nekom drugom i tako dalje i tako dalje. I onda iz tog nekog što ti kažeš neke profesionalne deformacije ti konstantno onda imaš potrebu da ljude opravdaš. Ja imam tu potrebu, ne kažem da su svi glumci takvi, ali ja prosto, to je neka moje viđenje sveta, života i mislim da je to jedini pravi način da se gleda, da se prosto počnemo da se razumemo. I sada dok ovo govoriš, razmišljam, možda su zbog toga uvek nekako, kad god se dešavaju neke veće društvene promjene, da ne kažem i političke, nekako glumci igro slučaj uvek budu na pravoj strani. Makar ovdje kod nas u Srbiji gde je Balkan, gde je taj ego onako dominantan, gde je to branjenje sopstvenog polazišta, maltene stvar svetinje i časti. Tradicije. Da, moguće da to da je to povezano, da je taj pristup, ta tolerancija, da li su prava manjina, marginalizovanih društvenih grupa, da li je politička nepravda, da li odbrana reka, ali nekako kad god je gusto, tu će biti neko od tvojih kolega i koleginica koji će da razumeju. Pa svi mi razumemo. Suštinski svi mi razumemo. Neki od nas prosto, to su ljudi koji, oni koji razumeju i koji se stavljaju na pravu stranu su prosto ljudi koji nikad nemaju interes. Jer, odnosno, njihov interes se izjednačava sa javnim interesom. Jer javni interes je interes svih nas. I to moramo da razumemo. A sve ostalo je prosto lični interes. I tu se možda negde delimo.
Tako se deli ljudi, mislim obični. Obično kad ljudi staju na pogrešnu stranu, staju iz ličnih interesa, a ne gledaju prosto širu sliku i javni interes. I to je to. A, ti si ušao u glumu kao dete, 6-7 godina, je li tako? Mislim, veoma mlad. Pa ušao u glumu. Da kažem, u tu glumačku trupu. Tako je, da, to je bila dečija omladinska. Koja je sad, ta je priča poprimila mnogo drugačiji ton. Drugačiji ton, da, ali u to vreme je to bilo potpuno drugačije. Zato što je Mika Aleksić je bio naslednik Bate Miladinovića, koji je bio jedan veliki profesor glume. I to je, bar u to vreme kada sam ja bio tamo, bila pristojna škola glume. Sve ostalo je sad, ja ne branim Aleksića ni u jednom trenutku, čak sam, uvek sam sklon da stanem na stranu onih drugih, bez obzira što ne znam celu priču, ali nekako uvek smatram da niko ne bi ništa tako uradio, kad kažem, pričam o devojkama, a da nije imao osnova za tako nešto. Dobro, u nekim situacijama ne moraš da znaš, ali kada nešto čuješ, onda mogu i kockice da ti se sklope, neke stvari dođu na svoje. Naravno, što je to bilo neko drugo vreme, kada je prag tolerancije bio potpuno drugačiji na neko ponašanje tih autoriteta koje je bahato i tako dalje. Ti ako si bahato, mali, ti si onaj mali, ćuti, klimaj glavom. To je ta varijanta tako bila. Je. Bahato, autoritativno, čak prelazilo u neku vrstu sadizma. Tako da, ja sam, kada sam saznao to šta se sve desilo za te optužbe, shvatio sam da tu ima ono, da je to dosta blisko istini. Ali to je veoma osetljivo, mislim, gluma je osetljiva zato što maltene to je jako, vrlo je bliska duši, vrlo je bliska emocijama, ona je osetljiva i kada radiš sa ljudima u zrelim godinama, a kamoli sa decom. I sad tu kad kažeš na ivici sadizma, to je onako baš odjekne ozbiljno. Pa jeste ozbiljno. A sad me zanima... Ja biram svoje reči, znam šta govorim, da. A sad me zanima kako se to kod tebe razvijalo i kako se to kod tebe saniralo. Jer ti si čuo tu rečenicu da ne treba da upisuješ glumu zato što nije to za tebe otprilike od nekoga koja je autoritet. Kako se to kod tebe saniralo da si ipak izrastao u čoveka koji će da posmatra i takve ljude i da razmišlja o tome kako da ih opravda i da zaista pronađeš taj svoj glumački senzibilitet koji ide do mikro nijansi i zaista je najfiniji mogući, nije šmira, nije poziranje. Ja kada sama ta situacija koju si spomenula, kad mi je Mika rekao da ja prosto nemam smisla za glumu i da bi trebalo se bavim nekim drugim zanimanjem, jer to što sam prošao uži izbor, te godine kada sam, posle treće godine kada sam probao da upišem akademiju, pa sam prošao na uži izbor, nisam prošao dalje, rekao je da ja prosto sam prošao uži izbor zato što me on spremao, ne zato što sam talentovan. Ja sam rekao u redu, nikakav problem, to je posljednji čas da sam otišao kod Miki Aleksića na čas. Ali to je u meni izazvalo neku vrstu bunta, inata i onda sam rekao dobro, sad ćemo da vidimo ko nema talenta. Dobro, ali nekoga bi to slomilo? Mislim, pa ne mogu da kažem da me nije povredilo, daleko od toga, ali prosto nisam ta vrsta osobe koja će, ako verujem u sebe i ako verujem da nešto mogu i da nešto znam, da potencijalno znam, nikad sa 17 godina nikad ne znaš ti ništa sigurno, ali da potencijalno, pogotovo posle prvog puta kada sam prošao, shvatio sam da ti mirisi na FDU, ti ljudi, profesori, sve mi je to delovalo nekako kao potencijalno moj put. I onda sam znao posle toga da će to biti negde moj put. Imao sam osjećaj više negde intuitivno i rekao sam sebi ne. Neće mi niko pokolebati. Otišao sam kući, rekao sam ocu šta mi je Mika rekao. On rekao, dobro, naćemo ti nekog drugog da te spremi. Spremila me Vjera Dedović. I to te spremilo poprilično dobro, očigledno. Primili su me sledeće godine i to su me primili svi profesori, pošto tada je Barca Jovanović otišao u penziju. Primila me, kako se to kaže, već katedra me primila, tako da nisam imao samo jednog profesora da zadovoljim, već je to bilo ono, ove njihove visoke standarde, već je Vlada Jeftović bio predsednik komisije, bili su tu ono, 3 ili 4 profesora. Tako da nije bilo uopšte jednostavno, a te godine je bio najveći broj kandidata ikad zabeležen, to je bilo skoro 600 kandidata, primljeno nas 12.
Ali opet si ti imao to što kažeš, otišla sam kod tate i tata je rekao dobro, naći ćemo ti drugog nastavnika. Opet si ti imao u kući bazu koja ti je gradila samopoštovanje i bila podrška veća i dovoljna da neko sa strane ne može da je poljulja. Pa da, zato što u suštini moja podrška je dolazila od čoveka koji mi je u stvari kada sam se odlučivao šta, čime ću da se bavim u životu, on mi je prvi rekao bilo bi dobro da razmisliš da se baviš glumom. Da. Tako da, ono, to je bila negde njegova ideja i onda očeva ideja i onda sam naravno da me je podržao do kraja. I ti si sad kao glumac koji koristi, ima tu mogućnost da istražuje svoj senzibilitet, koliko god da kažu, ok, igra loše momke, igra policajce i tako dalje, to je jedan tip ličnosti, ali i nije jedan tip ličnosti, dobri oni momci, nisu svi isti. Dobri momci ne bi postojali bez loših momaka. Da, i to uopšte nisu svi isti tipovi ličnosti, tako da ti sad već imaš tu sreću da istražuješ svoj senzibilitet, da ne igraš uvijek istog tipa, samo u različitim situacijama. Trudim se, ne bi imao izazova. U onog trenutka kad nemaš izazov, nemaš motivaciju. Kad nemaš motivaciju, onda nemaš ni volju da radiš nešto. Tako da to prosto ide nekako svojim... Sad je meni zanimljivo da sa tobom napravim neku vrstu eksperimenta. Zato što mislim da to ljudi nisu radili, makar ja nisam videla da se u domaćim medijima radilo. Uglavnom o tipovima ličnosti govore psiholozi, što je okej. Okay, to je jedan uvid koji ima jednu svrhu. Ali meni je jako zanimljivo, ti si igrao vrlo narcisoidnog lika, onda s druge strane vrlo opsesivnog lika, likove sa različitim kompleksima. Zanima me kako to iz ugla jednog glumca koji posmatra ljude do najsitnijih detalja, kako izgledaju ti tipovi ličnosti sa kojima si ti imao. Evo recimo da krenemo od lažnosti, to mi je sada palo na pamet, o tome smo i govorili. Od narcisa, da, i to je taj... Pa, znaš kako... Muškarac koji se drži pod kontrolom, tako zvani. Da. A sve mu se, a tepih mu se pod nogama izmiče. Pa, naravno. Da. Pa, ja sam, kada sam počeo da razmišljam, kada sam krenuo da čitam tekst, prvo sam se bavio, to jest pozajmio sam, ja dosta kradem savete svojih starih kolega, dosta gledam na internetu stvari, istražujem i onda mi je, kada spremam takvu ulogu koja je kompleksna, delikatna, onda ima ono, pitali su jedan put Anthony Hopkinsa kako se spremate za ulogu, on je rekao pa ništa, ja samo pročitam scenariju 150 puta. I onda sam ja prvo besomučno čitao taj scenariju. Dotle sam znao taj scenariju da kad bi na snimanju snimali, pitali bi ekipa se da rekao ko sljedeću scenu snimam, ja bi se drao i rekao bi 71A. Mislim, to može i reditelj da vam potvrdi koji je bio u fazonu, ja ne znam koji je broj, koji je pisao scenariju 5 godina. Počeo sam od čitanja, onda sam krenuo od tela jer sam shvatio da moram telo da promenim. To je bio i njegov zahtev rediteljev, ali Nikolin, ali ja sam morao to da... Negde sam to imao u ideji da takav čovek koji je narcisoidan ne može da ima obično telo, mora da se bavi tim telom. Onda sam ušao u teretanu prvi put, drugi put u životu, pošto sam prvi put ušao u teretanu za 7,5. I tada sam shvatio, tada sam posmatrajući ljude koji su u teretani, shvatio sam da pogotovo muškarci vole da kad odrade trening da se gledaju u ogledalu. To ja radim. Ali to svi rade. To svi rade da prosto budu svesni napretka koje su postigli, jer ono, ti ono, natekne ti mišić, ti voliš da pogledaš. S tim što sam ja onda krenuo to malo duže da radim. Nego što bi prirodno i obično radio i što rade ljudi. I nekako sam tako pobuđivao neku dozu ličnog narcizma, ono, narcisoidnosti neke. Ali tu jeste razlika u tome na koji način ljudi sebe gledaju posle treninga od čovjeka. Apsolutno. To je jako dobar. Dobiješ neku perverznu vrstu zadovoljstva toga. I to utiče na psihu. Pogotovo kad si u teretani 6 mjeseci, kad treniraš 3 do 4 puta nedeljno, kad ti to postane navika, kad imaš jednu... I onda sam shvatio da je radeći na probama sa Nikolom i Tamarom, Nikola rekao sad ćemo da radimo hod likova, vaša dva lika koji su dva glavna, muški i ženski lik, i onda je rekao Nikola e da, ali sad ćete samo da radite, Tamara će da nađe Milošev hod, a Miloš će da nađe Tamarin hod, to jest ti namesti
ja da namestim Tamaru kako ona hoda, a Tamara da namesti mene kako hodam. I onda mi je Tamara našla tu neku pozituru sa nekim povijenim ramenima, što je teretana, povijena ramena, telo koje se promenilo u roku od 6 mjeseci, besomučno čitanje teksta, ulaženje u materiju onako do sitnih ono, pora. I posle određenog vremena ti samo jednostavno postaneš ta ličnost. Da li to pogoreno telo ima neki... Nije to pogoreno telo. Da, ono je onako malo kao... To je više ono telo koje... Znaš, ušao sam u prostoriju, vidite tako me. Je, tako je. Zato što moj profesor Milenko Maričić je stalno govorio žene hode iz kukova, muškarci iz ramena. I s obzirom da su ta ramena napred, to ta ramena nešto, a pogotovo što moj prirodna pozitura nije takva. I onda bi ja pred uzlazak u kadar, sećam se, obuću koju nikad ne nosim, koja je preskupa uvijek bila na meni, stavio bi burmu, prsten, vidite, ja ništa nikad ne nosim na sebi, to bi mi značilo, stavio bi ramena tako i samo bi ušao i Nikola me sve vreme zvao Petre na snimanju. Meni je to bilo dovoljno. I ljudi stalno kada govore o neverbalnoj komunikaciji, svi ti tekstovi, čak i knjige koje se bave neverbalnom komunikacijom, uglavnom se baziraju na te neke baš onako spoljne manifestacije. To sad da li su tebi prekrštene, to što oboje imamo prekrštene noge, šta znači? To su zapravo banalnosti. Ovo što si ti govorio o ramenima, to je neverbalna komunikacija koja mnogo više govori od toga da li ja rukama radim ovako ili držim ovako ili su mi ruke ovde i kako držim bradu. Moja trenutna poza je izvežbana poza za intervju. Ba i moja. ovo je izvežbana poza, nešto se, jer drugačije bi publika, evo možemo tvojim gledalcima da objasnimo, potpuno bi drugačije čitala ako ja sedim s tobom ovako, ako sedim ovako. Da, jeste. Ili ako sedim ovako. Da. I pričam s tobom. A meni bi noge pobegle kad bih drugačije držala. Tako, ili sedim ovako i pričam s tobom. To je sve nešto što na nekom nivou neverbalne komunikacije govori i daje neke... daje neke znakove, a da mi nismo ni svesni toga. A ja u kadru to i tekako moraš da obratiš pažnju na to. Ja dosta često, moje kolege sofiraju kad igraju replikama nervozu, bes ili neku nelagodu, neku tešku situaciju, imaju prekrštene noge. To je odavde do ovde igraju jednu stvar, ali mnogi im govore nešto sasvim drugo. Da. Ili sad nebitno ono, ja znam da postoje ljudi koji rade konstantno ovo. Dovoljno bi bilo evo u ovoj priči, ja ne znam da li kamera snima, da li vidi nogu. Ali ako ja radim ovo s tobom i pričam... Da, cupkaš nogom, pošto neki slušaju jer je podcast, može da se... Potpuno druga. Meni je druga energija. Ako cupkam nogom, da, tebi da. Dajem... Znači, već mene već činiš nervozno, imaš neki blagu, onako neku pasivnu agresiju. Tako to, i da. Više ti dajem znak, daj da završimo ovo što pre. Ne, čak ni to, nego kao daj da završimo što pre, pa će onda nešto da se desi. Otprilike. Da, kao pa nešto to, će... dobro, ali to sad već zavisi šta tebi da, ta moja nervoza radi. Da, i zato je ova poza je negdje najpristojnija poza, poza s kojom je tebi pristojno. Meni je ugodno, moraš i sebi da nađeš da je ti nešto ugodno, samim tim ali, to se vežba. Ali da se vratimo na ta ramena, to je recimo nešto što je relativno trajna, to kako držimo telo, to je više manje naša trajna neverbalna komunikacija, kako držimo vrat, kako držimo glavu, koja ne govori o nama u datoj situaciji, nego govori o nama u trenutnoj životnoj fazi, tako prilično. I ta ramena koja su izbačena napred, da, govore o jednom muškarcu koji želi da ostavi utisak kad uđe u prostoriju, kome je važno paun. Da ga svi primete. Da, ja to zovem paun. To, da, ali s druge strane ukazuju na jedan grč. Zato što samim tim leđa ne mogu da budu dobro prokrvljena, samim tim vrat ne može da se osjeća dobro jer ta neka elastičnost pokreta prosto ne postoji. Tu jeste neka čakra zatvorena, što bi rekla Ovo na Zenić. I to je onda taj jedan začaran krug koji se jako dobro vidi na tim malim stvarima. Nisam sigurna koliko mi to svesno primećujemo i zato mi je ovaj razgovor zanimljiv. Ovo psiholog nikada ne bi recimo pričao o ovome, ovo mi je super. Jedna od stvari koje dok sam radio Vlažnost, a počeli smo da radimo u avgustu mesecu, završili smo negde u oktobru, da smo pravili pauze zbog nekih fondova,
Napravili smo jednu ili dve pauze, ne mogu tačno se setim. Bilo 40-ak snimećih dana, 38 ako se ne varam. Je bila da za taj period ne odem na masažu. Nijedno. Veš kako sam provalila? Da ostavim telu grču. Zato što ti ne možeš privatno da budeš opušten, a onda kamera sve vidi. Kamera ne vidi, u stvari ona ne vidi sve, ali osjeća dosta stvari. Možda tako bolje da se izrazim. Ti kameru možeš da prevariš, ali možeš da je prevariš sličnom stvari, ali ne možeš da je prevariš potpuno različito. Da, zato je Scorsese tražio da mu za snimanje Goodfellas prave domaćice, prave te domaće paste, da oni kada jedu pastu, da to bude ta domaća italijanska pasta, verovatno zbog svih tih mika, ona mora da miriše kao tako je, mora da miriše, pasta tako od majke kao što, iz Italije. Kao, evo, vratit ću se opet na vlažnost. Ja sam, u filmu mi igra sestru, Katarina Marković, moja draga koleginica, i mi smo se znali na čao pre filma i onda je Nikola rekao, vidite, to je, taj odnos je bitan za glavnog lika, za tvoj lik je dosta veoma važan. Radite šta znate, ali ja to moram da se osjeća. I onda smo Katarina i ja odlazili na večere, družili se, pričali konstantno. Do jednog puta kada smo otišli dole negde, ja mislim da je to baš bila ona tezga u Strahinjića bana, sedeli smo i prišla jedna devojka, one devojke što dolaze pa nude cveće. I ona je prišla i rekla je, hoćeš da kupiš cvet za svoju sestru. Znači, nije rekla za devojku, za ženu, nego rekla za sestru. I Katarina i ja smo se pogledali, ja sam joj kupio cvet i rekli smo, mi smo završili naš posao. Znači, nije bilo, mislim, dvoumlje uopšte. Svaka čast. Tako da, onda kad uđeš u kadar, kad imaš taj odnos prema nekoj osobi, kada izgradiš neku vrstu odnosa, kamera to vidi. Ne moraš da glumiš da ti je to sestra, ne možeš da kažeš, ej, sele moja. Da. Nema potrebe, dovoljno da uđeš, da pogledaš tu osobu i kamera to osjeti. Suština glume pred kamerom nije igrati lik, nego biti. Biti. Lik. E sad, kad si... budeš lik, onda nemaš potrebe da promišljaš da li bi on uradio nešto ovako ili onako. Dobro, ti si totalno učitao tog jednog čoveka koji uopšte čija sudbina, splet okolnosti jeste specifičan, ali sve te brige, muke, dominantne karakteristike i nisu toliko, ima dosta takvih ljudi. Sad me zanima, da li se tebi promenio odnos prema takvim ljudima, prema tim paunovima, u tvom okruženju, u gradu, kako to sad izgleda kod tebe? Naravno, mi živimo u jednom vremenu pritisaka konstantnih pritisaka od strane društva, od strane porodice, sa svoje strane pritisaka. Tako da je to prilično onako naporno. I ti kad ne mogu više da se setim gde sam tu to čuo, kaže, kad jednom prođeš glavom kroz zid, drugi put prođeš glavom kroz zid, treći put prođeš glavom kroz zid, da li se u nekom trenutku zapitaš da li uopšte treba da budeš tu? Da. E, to je priča o tom tipu koji je malo ljudi koji su gledali taj film mogli su da primete detalj kad on dođe kod svojih roditelja u svoju sobu i zaspi, postoji jedan trenutak da je na njegovom zidu otpor, pištaljka. To je malo ljudi primetilo. Ja to znam. Zato što on je ta generacija koja je napravila previše kompromisa. Koja je od jednog, da kažem, demonstranta, nekog čoveka koji je potekao iz jedne fine kuće, koji je potekao iz jednog blagog oca, jedne jake majke, došao kao naslednik, jel? Iako ima tu sestru koja je mlađa, ali on je naslednik, zove se Petar, oni slave Petrovdan. To je sve onako, ima svoje značenje u tom filmu. Odjednom, ta savršena slika jednog savršenog čoveka, a to je veliki pritisak, počinje da puci i da se raspada. A raspada se tako što ne ide sve po njegovom. A on misli da je sve, ono,
što bi kako, kako to ide, The World is Mine, jer ima ta pesma. Da, to David Guetta. Očigledno, malo nije, malo i što kaže... Da, da je što kaže, dužan da ide po njegovom. Dužan, a kad ne ide nešto po njegovom, onda se taj nivo, onda se prosto taj sistem vrednosti ruši i to je ključni problem tog lika. Poslednjih 20, možda i jače godina, u pop kulturi postoji ta jedna struja da se popusti taj pritisak koji je nametnut ženama kroz medije. Pritisak u tome šta je savršena žena, šta je ideal žene kroz body positivity, kroz naslovne strane koje nisu photoshopirane, koje agresivno nisu photoshopirane, kroz različite tekstove, influencere. Sad svaka država ima neke svoje pravce, ali toga zaista ima i mnogo. Ne znam sada koliko postoji takav neki pokret za muškarce. Jer s jedne strane ideali koji su nametani jesu različiti. Ne znam, ženama je nametnuto kako treba savršeno da izgledaju, kako sada tu postoji čitav jedan paket imperativa koji su više manje svi nedostižni i koji su više manje svi nebitni za realan osjećaj ispunjenosti i sreće. Ali opet tako ne znam koliko je to uopšte kod muškaraca definisano. Ja mislim da se taj pritisak možda čak najviše vidi na takvim ljudima o kojima si ti govorio, koji tako imaju sve skupo i očekuju da svet mora da se ponaša onako kako oni hoće, jer ako se svet ne ponaša onako kako oni hoće, oni su neuspešni, oni nisu muškarci, maltene. To je vrlo veliki pritisak. Pa to je onaj pritisak koji sami sebi namećemo. To je ta najgora vrsta pritiska. Uh-huh. Jer u redu je, možeš se ti izboriti sa pritiskom društva i sa pritiskom porodice, ali ako nametneš sebi neke kako sebi uh-huh. konstantno držiš pod pritiskom, u tom trenutku ćeš, morat ćeš da pukneš kad tad. Zato, sad, kod nas na Balkanu muškarcima se gleda kroz prste. Moramo da budemo svesni. Ne, gleda se za ove druge neke stvari, a ovdje pričamo o tom osjećaju. Znači, ali ovo drugo je... Postoji onako, znači, muškarac, kad pogledaš ženu i muškarca, vidiš da je ona doterana, vidiš da se bavi sobom, vidiš da je na dijeti, vidiš da ovo, a on je, može da ima i stomak, može da je čak... Postoje žene koje govore kao ja više volim stomak od muškarca. Kao zašto? Pa zato što vidi se da nije previše, previše okrenut sebi, da nije... dosta zanimljivo način gledanja na sve. Po meni svaki muškarac koji posle 35. ne krene da trenira, očekuje da će, mora da očekuje da će u 50. ili 55. već da izgleda, da, ne da izgleda, nego da se osjeća kao da ima telo 65-godišnjaka. To je sigurno. To je znači, sigurno. Stvar je samo zdravlja. Ne gledam ja to na nivou estetike, gledam prosto na nivou zdravlja. Kosti, zglobovi propadaju, ti moraš da radiš, da imaš bilo koju vrstu aktivnosti da bi mogli zglobovi i kosti, da mišići čuvaju zglobovi i kosti. Sve. Naročito kao ljudi poput našeg novinarskog posla gde se dosta sedi, ti posle 28. godine ako ne vežbaš, tebe sve boli stalno. Tako je. A pride i živimo u kulturi gde je lakše popiti lek za bolove, lakše je popiti pivo, popiti neki alkohol, nego otići u teretanu 45 minuta i osjećati se ili sat vremena ili sat i po, zavisno od toga šta radiš i biti ceo dan zadovoljen i srećen. Da, što će imati mnogo bolji efekat i od tih lekova i od svega i ne samo po pitanje problema leđa, nego i po sve ove druge stvari, zato što mi imamo prosto potrebu da se krećemo, koju ako ne ispucamo, opet dolazimo u tu vrstu fiziološkog problema. Pa da, zato što je tehnologija, društvo se mnogo pomaklo, naš biološki sklop je i dalje star mnogo godina, mnogo hiljada godina. I mi moramo da mu damo priliku da se adaptira na moderno društvo. A nekako mislimo da je u redu da sedimo i da nam je palac radi najčešće ili prst ili klikće. Najgora, ja sam negde pročitao da je najgora u stvari bolest modernog doba sedenje. Jeste, da, to je pušenje. Ono što je pušenje bilo tokom 70-ih u smislu uzročnika oboljenja, to će za ovu generaciju biti to sedenje. Tako je, tako da moramo da pazimo na te stvari.
A sad, pošto si pomenuo za taj, za taj pritisak koji mm-hmm. postoji, koji, koji muškarci nabacuju se, mislim, ne nabacuju ga samo u sebi, i žene to rade, ali ovdje pričamo mm-hmm. prosto o muškim likovima, jer si muške likove igrao. Kada budeš kao Mićanović i igrao ženu, onda ćemo pričati o ženama. Da, ili Glogovac sam. Da, ili Glogovac. Dobro, Glogovac ne znam da igrao ženu. On nije igrao ženu, da, on se transvestirao. Transvestirao, tako. I, ove, mene bi to, ja bi to stvarno volio u jednom prilikom da odigram. To sam sigurna, pa dobro, znaš, to ja su izazovi. Jedan od razloga zašto sam zašto sam i upisao glumu, zašto sam hteo da odigram ulogu kao što je u Visokim potpeticama, onaj policajac. Da. To mi je od uvek bilo onako, kao da odigraš u istom filmu i ono, mačo muškarca i travestita, i mislim, genijalno. Jeste, pa to, dobro. Mislim, to su... Ali to je Almodovar, to je realno. Pa, da, to, ali, pa dobro. Mislim, ali takvi filmovi inače zahtevaju... fantastičan scenarij. Obično kada se takav film desi na ovim prostorima, on eksplodira kad imaš tako neki dobar centralni lik koji, pa koji je toliko eklektičan i sve. Jest. Onda je ili pun pogodak ili... Ili pun promašaj. Da, ili je pun promašaj. Redko kad ima sredine. I sad mene zanima kako se ti oslobađaš tog pritiska? Kako ti zaobilaziš tu zamku da namećeš sebi taj jedan nezdrav pritisak? Psihoterapija. Da, realno. Psihoterapija kao što odlaziš kod zubara na svaki 4, 5, 6 mjeseci, kontrole radi, tako, ono, ili odlaziš kod doktora svaki 6 mjeseci ili godinu dana na određene kontrole, tako odlaziš kod terapeuta, ne kao da odlaziš na terapiju, nego da prosto ono, na blagu kontrolu, ono, čisto, eto, šta smo, moraš. Mislim, pogotovo u mom poslu tu moraš. Moraš da izbacuješ najbolji način da izbaciš stari lik je da uđeš u novi, ali kad prođeš kroz 3, 4, 5 likova u nizu, treba ti onda mali tune-up, što kažu, što bi rekli mehaničari. Ne, to sigurno. To da, i onda moraš tako da se čistiš, oslobađaš se i konstantnim dijalogom sa sobom. A i ti od svakog lika nešto učiš o stvari, jer uz svakog lika učiš o svetu, učiš o sebi, pronalaziš u sebi neke stvari vjerojatno koje nisi znao. Dosta često učiš i pogrešno. Naučiš da. I pogrešne stvari, jer sebe moraš da dovedeš za neki lik do automatizma sa neke pogrešne stvari koje radi, a onda poslije toga te navike treba vratiti na staro. Da, vratiti se. Tu se vratiti sebi. Da, da. Kad si pomenuo Aleksića i kad si upotrebio taj termin sadizam, meni je palo na pamet kako je taj, recimo, tip lika, kada bi bio lik u filmu, takav neko, mm-hmm. da bi bio većini glumaca bio zanimljiv. Kao da, izazov. Da, da, da. Zato što je ekstreman na mnogim poljima, pa nije, a opet... No, da, kao ekstreman u tom glumačkom smislu. Možda da. U dijagnozi ekstreman. Strašno. Pa da, mislim, možda. Ne znam, nisam se bavio time toliko. Kad bi dobio takvu ulogu, verovatno bi se bavio time. Mada nije da nisam igrao sadiste, ali u drugačijem ruhu. To je prosto nešto što je veliki izazov uvek za glumca. Za glumca je koliko ume da bude izazov. Znaš, ti uvek želiš pre da igraš negativca u bajci nego princa na belom konju. Ne znam ko bi više voleo da igra, kad bi mi davali da igram, ne znam sad, ono, arhetipski, ono, Lex Lutora ili Supermana, pre bi uvek igrao Lex Lutora. Da. Pre bi, zato što je bogatiji, zato što je interesantniji, zato što imaš mnogo veću širinu. Ovako je, znaš, igrati Supermana. I to sada nije ništa novo, naravno, da je to uvek složenije. I glumci od uvek to govore, kako su im negativci posebno zanimljivi, veliki negativci i likovi za decu. To je Angelina Jolie rekla kako je grdana, to je ono, fantastična uloga. I to sve, naravno, jeste logično. Ja se sećam pre dosta godina, intervjuisala sam pokojnog Predraga Eidosa koji je rekao kako bi on sa svojom, naravno, prošlošću i poreklom igrao Hitlera i kako bi ga branio i kako bi sigurno to bila jedna od uloga koje bi se jako posvetio da uđe, da pronađe u toj ličnosti nešto što ranije nije viđeno i da ga brani svim mogućim snagama. I to bi kao trebalo da bude normalno za glumca, ali onda opet sad u posljednje vrijeme nekako čini se sve češće da vi kada odaberete neki lik koji se nekome ne sviđa zbog seksualne orijentacije ili tako nečeg
benignog u suštini u odnosu na ovo o čemu mi govorimo, da dobijate pretnje. Da je jedan tvoj kolega doživio da ga napadnu na ulici zato što je u filmu izbo nekoga nožem. Da ljudi kao gube svest o tome. Da, s jedne strane koliko to ume da bude zastrašujuće i naporno, te pretnje i sve to. S druge strane, to može da se protumači kao jedinstvena vrsta onako, pohvala u čudnom pakovanju. Uh-huh. Zato što su se ljudi toliko identifikovali sa tim likom da su se u nekom smislu razočarali ako on baš nije po onome kako su ga oni videli do kraja. Ali to znači da su privatno ljuti na njega, da im je postao deo života. Tako je, to znači da su voleli taj lik izrazito. Uh-huh. To je onda, ako tako... Ili mrzeli, što opet isto emocije, da. Ti možeš i da... Nije to daleko od ljubavi. Da, da. Tako da, to je ono, taj lik što sam igrao u Južnom vetru, to je onaj jedan od onih likova koje voliš da mrziš ili... Mrziš ga, ali ga voliš u isto vreme, zato što je prosto takav kakav jeste. Tako je napisan bio. Tako da nisam ja... Prvo, uvek dobiješ šok kad ti neko preti. Pride pretiti na društvenim mrežama, ti znaš, mislim, ne znaš, glupo je da ulaziš u bilo kakvu kontraargumentaciju sa tim čovekom ili detetom. Zašto bi ja s nekim 12-godišnjim detetom koje ti napisalo nešto loše na Instagramu ušao u neku komunikaciju? A s druge strane, ti shvataš da živimo u jednom društvu koje je užasno nasilno. I to je ono što me zabrinulo, suštinski. Da ti znaš da nijedno 10-12-godišnje dete to ne bi pisalo, da to ni čulo u svojoj kući, da je u redu da se kaže. Naravno. I to je bio ključni moj problem tu. I to je onda kad ja sam se trudio da promerim fokus kada su me novinari zvali da me pitaju. To je bilo vreme korone, to je bio... kraj marta kada je izašlo to, pa onda ono, ca tenzija oko korone, pa ljudi zatvoreni, pa lockdown, pa ovo, pa ono. Svi još luđi, da. Ludilo na 300, pa onda izlazi ova epizoda, kao piratska epizoda izlazi na internetu, pa to oni pogledaju dan ranije. Ja sam se spremio da će to biti, ali nisam znao da će izaći 5-4 dana. Samo da damo malo kontekst za ljude koji nisu to je Južno vetru, u Južnom vetru se desio neki ovaj poljubac sa nekim momkom moj. I to je bilo salve. Ja sam dobio to jutro, sam dobio salve pretećih, pogrdnih, a i pretećih poruka. I onako... I onda sam shvatio da takvu situaciju ja sad mogu da vraćam to ili mogu da zaboravim, ali ne, ja nisam ni vratio ni zaboravio, nego sam rešio da promenim fokus teme, a to je upravo to, nasilje. Uh-huh. I loš odnos prema LGBT populaciji kod nas. Da, sama činjenica da ljude do te mere to trigiruje. Pritom, pazi, to je južni vetar. To nije tesna koža. Šta se sve tu dešava? što ne bi trebalo da se dešava? Ne bi nikako smelo da se dešava. Kao ako ćemo da bukvalizujemo filmski sadržaj, serijski sadržaj, kao tu se stvarno mnogo stvari dešava koje su problematične. Ubistva i mnogo se dešavaju, mučenje, maltretiranja. Znači, dešava se sve. Objektivizacija žena, na više nivoa, 1000 stvari se desi, ali ne, gej poljubac je bio problem. Da, da. I koliko to govori o nama i o svemu što, mislim... To govori, ali to je, skoro sam negde pogledao klip, kratak klip na Instagramu, gde je Cher rekla, zamislite, pričali su o LGBT populaciji, i Cher je rekla, zamisli, pošto je pričala sa voditeljem, muškarcem, i rekla mu je, zamisli da tebi neko kaže da ne možeš da budeš heteroseksualni muškarac. Da ti neko brani da si to što jesi. Kako bi se ti osjećao? Samo tako posmatrajte stvar. To je nešto što neko jeste. I prosto ne možeš nikom braniti da bude ono što... Pa nemaš pravo da imaš mišljenje o tome. Već je nelagodno imati mišljenje o tome koje neko seksualnosti treba da... Već je kao to na granici... Kao što meni... Da, nepristojnosti. Tako je. To je nečija tuđa stvar. Kao što je da li neko veruje u Boga, ne veruje u Boga, da li ide u crkvu, ne ide u crkvu, da li ide u džamiju, ne ide u džamiju. To je privatna, lična stvar. Znaš, kao i to šta ljudi rade u krevetu. To je njihovo apsolutno privatno. Uopšte ne ulazim u to. I sada kada govorimo s jedne strane o tom nasilju, s druge strane o ovom razumevanju koje
i ti i tvoje kolege morate da praktikujete. Kako tu nekako pronaći meru? Da li je moguće, da li misliš da je moguće ljude koji su navikli da budu brzi na tom emocionalnom obaraču čim im se nešto ne sviđa, čim ih svet ne sluša, da li je moguće približiti im taj pristup o kom ti govoriš? Moraš... Jer ti si igrao i takve likove. Jesam, da. Stvar je vrlo jednostavna. Nasilje dolazi iz nemogućnosti da se nešto objasni. Onog trenutka kad više nemaš nikakvu argumentaciju, ti ulaziš u fizički obračun. Samim tim ljude treba edukovati, zato je jako bitno da se ljudi bave školom, čitanjem, gledanjem, konzumiranjem umetnosti, jer ih to oplemenjuje. Kad te to oplemenjuje, kad shvatiš u stvari koliko je ovaj život kratak, koliko je ovaj život može da bude lep, koliko smo svi različiti, koliko je to lepo što smo svi različiti, koliko je lepo da svi imamo drugačije mišljenje, onda automatski više nemaš nikakvu potrebu da budeš ni agresivan, ni da ulaziš u nasilje. Samo edukacija i konzumiranje umetnosti. To je ono što je ključno. I trening. Da, ali to sada kada kažeš, to mi mnogo puta mi se desilo u posljednje vrijeme da čujem i od bliskih ljudi, to kao knjiga, umetnost, film, pozorište, umetnost je nešto u što treba da se udubiš. Bilo da je knjiga, bilo da je pozorišna predstava, bilo da je kvalitetan film. Ti neki film koji je totalna limunadica ili suva pucačina neka, onako potpuno besmislena, bez radnje, ti to možeš da gledaš i dok igraš igricu i dok si potpuno rastrojen i ne znam u kojoj si već nekoj fazi polupažnje. Ali kvalitetne sadržaje, zato ti zaista treba fokus. I ljudi onda često kažu kao, ma ja ne mogu da se fokusiram na to. I kao samo pređu preko toga. A isto kao što je simptom, ako ti ne možeš da pretrčiš 200 metara i da se ne zadišeš do granica koje nisu okej, ili kad ne možeš nešto drugo, ne možeš da podigneš kofer, tako isto, pa se onda pozabaviš time, kreneš da vežbaš, odeš kod kardiologa da vidiš da li se nešto sa mnom u redu, tako isto i ta činjenica, ako ti ne možeš se udubiš u 3 stranice knjige, možda si malo pretero sa tim fokusom, možda treba da se vratiš, to kao sad ne mogu ja da se udubim u knjigu, to nije izgovor. Ja čak mislim da je to dobro reći, jer ti si glumac i baš zbog toga što čitaš dosta tekstova, mislim da ste malo operisani od te vrste problema. Ali ljudi mnogo imaju te probleme, ovo što se ne govori o tome, nego ja kao ne mogu da čitam, nemam strpljenja. Pa to je nešto na čemu bi trebalo da se radi. To nije absolutno, izgovor da se... To se trenira, da, i to se vežba. To mora se vežba, da. Ali znaš kako, što se tiče umetničkih filmova... Da. Svega kvalitetnog. Svega kvalitetnog u suštini, ali ja, prosto je to moj posao, pa ja mogu da pričam o filmovima. Woody Allen je davno rekao, kaže, 69. izlazi tipa 2001. Odiseja u svemiru, Stanleya Kubricka. I kaže, otišao sam u bioskop da ga pogledam i kao meni je to bilo apsolutno ništa, ne mi je jasno, dosadno razvučeno. I kaže, 5-7 godina kasnije sedim s nekim prijateljima i oni govore remek delo i stalno čujem remek delo 2001. Kao, šta pričate vi, o čemu pričate, ja sam gledao taj film, meni to ništa nije bilo. I kaže, jedan put vidim 2001. Odiseja u nekom bioskopu i kažem, sednem i odem i shvatim zašto je taj film veliki. Znači, kao prava knjiga koju treba čitati u 20-ima, u 30-ima, u 40-ima i radit ćete svaki put različito, tako se nekad često ti se desi da prosto nekad nisi spreman za određeni sadržaj, za film. I treba ga, ako su ljudi, oni bitni ljudi koji ti stalno predlažu dobre kvalitetne filmove, dobre kvalitetne knjige, kažu da je to vredi, onda treba nekad onako progurati. I kao, dobro, sad možda nije bio moj trenutak za ovaj film, ajde za par meseci ili ajde za par dana ili ajde za godinu dana pogledati taj film. Ali to onda važi i za ljude i za ideje. Apsolutno. I zato je to jako dobra vežba, jer ja mislim da čovjek kada se navikne da tako tretira knjige, filmove, predstave, da se udubljuje i da ima toleranciju, da sebi za pravo, da možda nije u pravu, da su drugi u pravu, onda će neminovno tako gledati i ljude, tako će gledati i fenomene, tako će gledati i vesti, neće površno zaključivati, neće brzo reagovati, nego će teti da vidi, ajde malo da zastanemo, da. Da shvatimo da u stvari nije svaka reč
samo reč, nego da iza te reči stoji neka misao, a da iza te neke misli stoji neki čovek koji je to rekao iz ko zna kog razloga. Upravo zato što je možda tog dana, ako vas je neko opsovao u kolima, može da se desi da izgubio najbližeg svog i da upravo zato ne ume da se nosi s tom emocijom, pa vas je zato oterao do vraga. Ako to tako gledate na stvar, onda ćete možda imati razumevanje za neki širi kontekst. Mnogo te hvala. Priveli smo sad ovu kafu kraju, mogli bi da pričam još ovoliko. Zaista imamo i mnogo tema i sve. I mislim da ovo je jedna lepa poruka za kraj. Onako, leto je... Potrudio sam se onako da... Usijalo se. Jesi? A ti prijatno bilo? Jeste. Baš mi drago. Nadam se vidimo ponovo. Imamo dosta zajedničkih tema. Ti si totalno u fazonu studiranja ljudske prirode. Znači, dušu si dao za ovaj podcast. Hvala i vama na vremenoj pažnji. Sa nama je danas ovde razgovarao Miloš Timotijević. Čuli ste ga. Vrijedi se udubiti u dobre ideje, dobre ljude, dobre knjige. Ne samo što ćete sve to mnogo bolje razumeti, nego što ćete se i osjećati neuporedivo bolje, nego kada na sve gledate površno, onda smo skloni da stvari vidimo samo s jedne strane i to su one lošije. A mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka na Nova RS podcast platformama i YouTube kanalu od srede. Prijetno!